Umro je Čikacive Marijanović u svoj 92. godini. Čovek koji je za života ostavio dubok i veliki trag. Težak je bio život Čikacive. Mnogo znate o tome. Ja ću reći samo par rečenica. Znate i sami da je 13 godina bio u zatvoru i to u Zabeli. Ništa mu nisu mnogo mogli pronaći. Našli su to da je bio član četničkog pokreta, Ravnogorci. 13 surovih godina u zatvoru, posle toga kad se vratio, nastavio svoj život sa svojom porodicom. Svoju porodicu voleo je više od svega, a pored toga voleo je i svoj Ljig. Kao što sam rekao na početku, ostavio je izuzetno veliki, dubok trag. Daleko od toga da je Čikacive samo bio fotograf, bio je on mnogo više od toga. Bio je i hroničar nekog vremena, nekog Ljiga kojeg više nema. Na stotine fotografija na početku 20. veka, kada se Ljig stvarao, upravo on je pronašao, a posle toga on je i snimao. Svi smo ga voljeli. Naša generacija posebno. Što reći o čoveku koji je 1956. osuđen i doživeo je to što je doživeo? Koja je to energija kad je posle 53 godine uspeo da dokaže da je nevin? To se desilo 19. jula 2008. godine. I dalje se borio. Napisao je knjigu Oprosti mi sine. To je kompletno ispisana i napisana priča o njegovom životu. Teškom, surovom, ali pravednom. I onda ostavio je Ljigu, monografiju Ljiga, koja će živeti dok Ljiga bude. Sve on to uspeo da uradi. Uvek kada sam ga sreo, imao je novih ideja. Žak, ajde da napravimo nešto novo. Mogli smo, verovatno i više. I verujem da je Čikacive živa još 100 godina da ne bi sve uradio ono što je želeo. I na kraju ono što moram da kažem. Pre neki godinu dana umrla mu je ćerka, ljubimica. Posle toga, tih godinu dana koje je živeo, to više nije bio taj stari Čikacive. Toga je mnogo pogodilo. I eto, sada se Ljižani opraštaju čoveka. Mi se danas opraštamo njega, ali Čikacive živeće u našim srcima još mnogo, mnogo leta.